Porodicu Maksimović iz Novog Badovca na domak Gračanice život nije mazio. Pored teških uslova, bez vode kupatila, još jedna nesreća ih je zadesila. Nedavno im je saopšteno da njihov sin ima veliko oštećenje kičme i da će morati na operaciju. Pre dve godine osetio sam bolove u nozi levoj i počeo sam da se krivim, da idem malo napred, da gubim ravnotežu. Obratio si se lekarima, je li tako? Da. I rekli su da nije toliko strašno. Onda me doktorka Sonja Ilić videla kakav sam radio, da loše stojim i pozvala me kod nje da me pregleda. I onda je rekao da to nije njen posao, već da je to posao ortopeda. I onda me je poslala na hirurgiju. Na hirurgiji kad su pogledali, rekli su da mora hitna operacija i poslali su me na Banjici. Ovaj 20-godišnji mladić očekuje da će biti operisan 3. septembra, kada mu je zakazan pregled. U razgovoru za naš program istakao je da se sve teže kreće i da trpi jake bolove. Rekli su da je kao to deformitet, kao da je to od malena i da je to hitna operacija. Da bi se taj pršen vratio na mesto jer je to skliznulo za 70%. Ja očekujem operaciju, oni su zakazali kontrolu, očekuje se operacija. Da li sada imaš bolove? Pa imam, u nozi kad ne nosim pojas. Nemanjini roditelji nemaju stalni posao. Žive od očeve minimalne zarade. A za lečenje potrebni su veliki troškovi kako bi otišao na pregled u Institut za ortopediju Banjica u Beogradu. Njegova majka već sada brine kako će, iako bude operisan, jer su im uslovi za život lošiji.